E sa nama je od ovog trenutka Dobrivoje Petrović, gospodin Dobrivoje Petrović, predsjednik Saveza udruženja stečajnih upravnika Srbije. Dobrodošli. Bolje vas našao, dobar dan. I najavili smo već ranije da ćete doći i da ćemo pričati o stečaju i o svemu tome i pogotovo, počelo da kola neki naziv stečajna mafija i šta se tu sve događalo i šta se u ovom trenutku događa. Vi ste pravi čovjek na pravom mjestu u pravom trenutku, na pravim televizijama, pošto nekoliko televizija preuzima od jedan puta u istom trenutku. Pa možda je bilo lepo da krenemo da pričamo prvo sa definicijom šta je to uopšte stečaj, a onda odmah ću vas pitati, ajde posle ću vas pitati što hoću. Sad da nam definišete kako uopšte dolazi do toga, do te nepopularne reči koje se zove stečaj. Hvala na pozivu. Kada određeno privredno društvo zapadne u teškoće, postane nelikvidno i postane prezaduženo, poverioci mogu da dostave pismeni zahtev stečajnom sudu za pokretanje stečajnog postupka zbog nemogućnosti naplate svojih potraživanja. Stečajni sudija zakazuje ročište na kome raspravlja o stečajnom razlogu, da li postoji ili ne. Ukoliko stečajni sudija utvrdi da postoji stečajni razlog, odnosno da to privredno društvo ne može da odgovori svojim obavezama, da je postalo nelikvidno, da je prezaduženo, onda otvara stečajni postupak. Cilj stečajnog postupka je potpuno i ravnomerno namirenje poverilaca, što se u Srbiji retko događa da se poverioci potpuno namire. Što? Nema par? Nema odakle? Pa, nažalost, stečajni postupci se otvaraju sa određenim zakašnjenjem. Najbolje je kad firma počinje da ulazi u teškoće, da ode u stečajni postupak ukoliko se vidi da ne može dalje da posluje. Naravno, najbolje je da posluje, da radnici primaju plate, da dočekaju svoju penziju u toj firmi. Međutim, ukoliko nema takvih mogućnosti, onda je najbolje odmah da se ode u stečajni postupak dok još ima ikakve imovine da bi se poverioci mogli namiriti. Ukoliko vlasnici, direktori ili već na drugi način se upropasti imovina preduzeća, a onda poverioci, samim tim i radnici, neće uspjeti da se namire u potrebnom procentu. Dobro. U ovom trenutku imamo nekog pored telefona. Ja pretpostavljam da je to još refleksija od onog prvog dela naše emisije, kada je gospođa Vladana Kacelić obećala dve haljine. Da čujem da sam u pravu. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite. A baš u vezi haljine. A ne u vezi stečaja. No dobro, kažete. Molim? Pa kažem, gospođa je ponudila dve haljine, jedna za one dame malo zrelije je otišla, a ostala je jedna devojačka, da tako kažemo, haljina, pa recite, jel ste za tu drugu? Za tu drugu, upravo. Upravo za tu drugu. E, ovako. Pre svega, drago mi je da nas gledate. Odakle zovete? Beograd. E, bit će vam lakše onda. U svakom slučaju, ostavite našoj Ivani u režiji vaš broj telefona, vaš kontakt, pa se dogovorite kako ona će vam reći i kome da se javite, odnosno bit ćete kontaktirani od strane naše Vladanke Celić i neka vam je sa srećom. Za koga to želite? Za ćerku. Za ćerku. E pa drago mi zbog toga, pravo da vam kažem, u prave ruke, u pravom trenutku, jedan divan poklon od naše predivne Vladanke Celić. Prema tome, ostavite samo vaš kontakt i hvala vam što ste zvali. Hvala i vama, prijetno. Prijetno, da mi nastavimo našu priču. Tema vruća, Boga mi je da. U emisiji o stečaju već je došlo do prodaje određene imovine. Pa nije, ovo je poklon. A poklon, dobro. Ovo je poklon, dakle, i to poklon od srca. Gospođa Vladanka Celić, pardon, je jedna od onih koji su krenuli od jedne bagat mašine i dogurala je dotle da su njeni modeli poznati širom sveta. Bila nam je gošća ovde i odlučila je zarad svojih 50 godina, to je baš lep jedan primer, kako vi niste mogli da tu niste bili pozvani da tako nešto radite, da tu nikakav stečaj ne postoji, da uspješno postoji žena, nema veliki broj radnika, svi su zadovoljni i srećni i, Boga mi, 50 godina to traje. I sada ćemo malo pričati o tim nekim... I rešila da pokloni. Da, rešila poklonila dve novogodišnje haljine, jedna je odmah se javila jedna gospođa, evo, sad ste bili prisutni drugu. Drugi poklon je otišao također u prave ruke. Eto dobrog primjera, u Srbiji svi grabe, ali neko i poklanja. Koliko je to redak slučaj, vidite i sami. Ali da se vratimo mi našoj temi. Rekli ste nam koji je cilj
ali mene zanima, i to sam vas pitao pre nego što smo se uključili, i to mi je strašno zanimljivo, a volio bi da pojasnim ti našim gledalcima. Kako i ko postaje stečajnik upravnik? Šta je potrebno da bi se postao? Sa kakvim obavezama, kakav je to posao, koliko je rizičan, koliko nije? Sve to. Polaže se ispit za dobijanje licence za obavljanje poslova stečajnog upravnika kod Agencije za licenciranje stečajnih upravnika, javne agencije koju je osnovala Vlada Republike Srbije 2005. godine. Potrebno je da lice ispuni određene uslove, da ima visoku školsku spremu, da nije osuđivano za određena krivična dela, da ima određenog radnog iskustva i naravno da položi taj ispit. I kada položi ispit, onda može... Kada položi ispit, staje u red da dobije neki stečajni postupak od strane stečajnog suda na teritoriji na kojoj on živi. Dobro, od kojih sredstava se namiruje njegov rad? Iz stečajne mase. Ako je ima, ako je nema? Ako je ima, ako je nema, u tom stečaju će raditi badava. Nadajući se da će u drugom stečaju da ima stečajne mase, pa će dobiti nagradu za svoj zasluženi rad. E, dobro, sad se polako bližimo epicentru onoga što nas zanima, a to je taj termin koji se provlači stečajna mafija. O tome bih strašno volio da pričam, koliko tu ima zaista istine, koliko je to uzelo maha. Ja bih volio da nam o tome pričate, ali sada prethodno ima neko ko želi da se umeša u našu priču, u naš razgovor. Da čujemo dakle zovete i kako komentarišete ovo. Dobar dan, zovem iz Leskovca. Izvolite. Ja sam radio kod robne kuće Beograd. Dobro. Znate, već o njima pisala je štampa. Pozovite stečajnog upravnika robnih kuća Beograd. Dobili smo da su za akcije deonice. Dobili smo, sad, treba stečajni sudija da da instrukcije za deode tih akcije deonica. Međutim, to već 6 meseci ne gleda. Stečaj traje sigurno 10 godina. Sad je stečaj na onim parama. I šta je pitanje? To sam pročitao u štampi. On je uzeo nagradu od 42 miliona eura. Da li je to moguće ili je tačno? Možete da proverite. Stečajni upravnik. Hvala lepo. Ko je uzeo 42 miliona eura? Da, nagradu je dobio 42 za uspešnu privatizaciju. Robne kuće Beograd su prodate za 365 miliona. Čega, dinara? Eura. Eura? Eura. Prosto ne mogu da verujem, ali samo da vam kažem, sad, vodi stečaj na tim parama. Oni dobijaju, koliko su 3-4, dobijaju pare i to velike pare plate, a radnici trpe. A recite mi, odakle vama te informacije? I štampe, čitao sam u štampi. Koliko je tačno? Pa to vas pitam, koliko je to sve pouzdano? Ne znam, ni štampe. Dobro, hvala vam što ste se javili. U svakom slučaju, meni ništa nije tu jasno. Odmaču, ako ali... hoće da mi odgovori, gospodin. Pa šta da vam odgovori? Kako je pitanje? Pa kad možemo dobiti akcije deonice? Smo dobili na sud. Znate nešto to? Evo, hvala vam. Sad ću... rešenje. Hvala vam što ste se javili. Iz Leskovca, gospodin Dobrivoje Petrović je predsjednik Saveza udruženja stečajnih upravnika Srbije. Ja ne znam da li ste upoznati sa tom pričom oko robnih kuća Beograd u Nišu, odnosno odakle čovjek zove, iz Leskovca. Iz Leskovca. Pa da čujem, da li imate neku informaciju, kako da mu pomognemo? I da li je tačno ovo što priča? Pa teško je pričati o pojedinačnim slučajima, naravno da ja ne mogu da znam, ima nekoliko hiljada stečajeva u Srbiji i taman posla kad bih ja znao pojedinosti u svakom stečajnom postupku, a i meni je teško da se mešam u rad svojih kolega i ja to izbjegavam. A čujte, jeste čuli cifre? Pa naravno da nije tačno kakva 42 miliona, nije ni 40 hiljada, daj Bože da je. I to za koliko godina rada, podelite sa koliko meseci i podelite od bruto na neto, pa ćete da dobijete da stečajni upravnik radi za par stotina evra mesečno. Naravno, nekad je ništa, a nekad je više. Ali u principu to nisu takve nagrade kakve su predstavljene u javnosti. Tu je nastala loša situacija tako što je pravilnik u početku bio veoma nedefinisan i teško je bilo da se protumači kolika je stvarno nagrada stečajnog upravnika. Pa je
u Srbiji to bilo od slučaja do slučaja kako koji stečajni sudija odredi. I desilo se da nekoliko stečajnih upravnika dobije baš veliku nagradu. I od tada je krenula medijska hajka protiv stečajnih upravnika, a to su iskoristili, da kažem, tajkuni ili bivši vlasnici ili zastupnici privrednih društava koji su upropastili preduzeća. I pošto mi, kada dobijemo stečajni postupak, vidimo šta su uradili sa firmom, kako su upropastili imovinu ili već prodali u bescenje, stavili pare sebi u džep, mi smo onda opasni za taj deo, za tu interesnu grupu koja medijskom hajkom protiv nas pokušava da sakrije uzrok tražeći posledicu. Tako da nagrade stečajnih upravnika, taman posla, 42 miliona eura dobije jedan stečajni upravnik, pa to bi bilo za državu mnogo, a ne za pojedinca. Pa ne verujem, verujte da to nije ni 40.000 eura. Ali rekao je da je podeljeno na 10 godina, vi vidite koliko je to. Rekao je da je čitao novine, da su informacije, a zato i pitam uvek da proverim odakle mu to, a reče on iz novina, a to boga pa mi nije... Pa to da je bilo u novinama, to bi se jedno 3 meseca vrtalo dan, noć za mnogo manje, pa. U svim medijima. Dobro, ajde sad vi, odakle vi zovete, halo? Izvolite. Hvala. Slušamo vas. Halo. A slušamo vas, samo malo brže, molim vas. Izvolite. Nećemo moći ovako, ne možemo tako, ja se izvinjavam, ali nemamo vremena za ovoliko čekanje. 265-0485 je broj našeg telefona. Kada dobijete vezu, stišite televizor pred toga i onda brzo u komentar ili u neko pitanje. Ja imam ovde u dogovoru sa našim dragim gostom, imamo neka pitanja koje smo nekako izvukli iz cele te priče da bi bili što precizniji i što brži u neku ruku. Rekli ste nam u koju oblast spada profesija stečajnih upravnika. U pravosudnu profesiju, kao što su sudije, tužioci, advokati, izvršitelji, beležnici i neki drugi. Međutim, kod nas je problem što nije Ministarstvo pravde to koje vrši koordinaciju stečajnih poslova, nego Ministarstvo privrede, što je dosta nelogično. I stečajni upravnik je jedina pravosudna profesija koja nema svoju komoru. Imati komoru stečajnih upravnika u Srbiji znači usaglasiti se sa pravnim sistemom, kao što je to svuda i u svetu i u regionu. Dobro, evo sada, ne znam da li ste poslušali moj savjet, ali ako ste stišali televizor, ako imate jasnu koncepciju toga o čemu želite da pričate, izvolite, halo. Dobar dan. Dobar dan. Srećan rad. Hvala. Stanimiro i Slobodan je ovde, inače dakle, akcionar Beogradske konfekcije Beko, član udruženja vlasnika akcija UVA. Evo sam da pitam uvaženog gosta, dobro, ako može da nam pomogne sa nekim razjašnjavanjima, kako je moguće da prilikom pretpostavke da će da se izgube svi sporovi, da se izvrši rezervacija sredstava, iako ti svi sporovi nisu iz stečaja. Kako je moguće da sporovi koji nisu iz stečaja budu obaveza stečajnog dužnika koji u stvari tada to nije ni bio za te sporove? Vidite o čemu se radi. Stečajna mafija je pre 14 godina uvela Beko u stečaj. I najverovatnije gledajući vaše emisije primetio sam da nažalost stečajna mafija još uvek traje. Jer vidite, 21.10.2016. godine nama na računu ima 23.382.489,70 evra. Kompletna imovina sa ovim novcem na računu, kako kaže predsednica stečaja, kaže da je 34.792.632,76 evra. Međutim, dug je bukvalno, kako to ona kaže, 35.934.653,13 evra. Vidite, Beko kad je uveden u stečaj, 32,5 puta je bila veća imovina, vrednija imovina od duga. Međutim, i danas se to proteže. Jer pazite, sve ovo što se događa, pretpostavka, kako je to moguće pretpostavka da će da se izgube svi mogući sporovi, čak i za one sporove koji nisu iz stečaja. Pa bi zamolio da mi gospodin to pojasni nama, akcionarima Beogradske konfekcije Beko. Zahvaljujem na razgovor. Zahvaljujemo i vama na uključenju na tome što nas pratite. A sad ćemo čuti
Gospodina Petrovića, šta ima da kaže o ovom konkretnom slučaju? Mada ste rekli da ne znate sve to. Pa nije dovoljno jasno šta znači sudski sporovi van stečaja. Stečajni upravnik ne može da vodi sudski sporovi van stečaja. To mi nije jasno, pa bih baš volao da mi to gospodin bolje objasni kako bih ja mogao da bolje njemu odgovorim. Rezervacija sredstava koji nisu iz stečaja. Pa kako sad to meni nije jasno. Kako mogu da se rezervišu sredstva van stečaja i kakve se to parnice vode van stečaja. Sve što je u stečaju, to vodi stečajni upravnik. Sve što je van stečaja, to nema veze sa stečajem. To je prosto. To nema veze sa stečajem. Ali zakon je jasan. Vrši se delimična deoba u stečajnom postupku kad god ima para. Znači, kaže zakon po dinamici priliva. I ne treba na računu da stoje pare godinama bespotrebno, već to treba isplatiti poveriocima. Ukoliko se ima mogućnosti, doduše ne znam pojedinačni slučaj, ako su sredstva rezervisana za vođenje parnica, to je onda druga priča. Onda moraju da se rezervišu sredstva ako se izgube. Ne znam, je li otišao gospodin, jeste tu još uvek ili je... Ne, on se zahvalio i prekinuo vezu. Nažalost, trebalo bi da mi malo pojasni šta znači voditi parnice van stečaja, a da u njemu učestvuje stečajni upravnik. Dobro, ajde, ovako, ko vrši nego... Može da me kontaktira, zna se moj broj telefona, na moj broj telefona, svi znaju, može da me kontaktira i da mi da malo više detalja i ja ću da pokušam da mu pomognem i objasnem. Eto, čuli ste, pretpostavljam da onda i vi znate broj telefona, a sada vi, izvolite, odakle vi zovete, halo? Halo. Izvolite. Mogu da budem uključena? Već ste uključeni, izvolite. Aha, dobro. Dobar dan, izvinjavam se. Ja bih pozdravljam vas i molio bih gospodina, uvaženog gosta, da objasni, ukoliko je nešto u toku, u vezi stečaja Inex Inter-Exporta. Dobro. Tamo gde su se sad uselio, ne znam, nije neke... U 27. marta gde su uselili neki društveni organi i tako dalje i tako dalje, mi imamo neke akcije koje smo dobili, a nemamo pojma šta se dešava i da će ikad nešto da se naplati. Da li nešto gospodin zna u vezi Inex Inter-Exporta, kao da niko ne sme tu temu da pipne? Evo, pipamo mi, ovde iz naše televizije. Hvala vam lepo. Samo trenutak, izvinite, koliko ste dugo radili tu? Preko 35 godina. Kako? Preko 35 godina. I niste dočekali tu penziju, niste? Jesam ja u penziji, ali imamo akcije od Inex Inter-Exporta. Aha, to. Dobro, imate sad nego... Koje smo nešto i dobili, ali ne znamo ništa šta je sa tim stečajevima i tim čudima oko Inex Inter-Exporta. Pa ja stvarno ne znam pojedinosti oko tog stečajnog postupka, ali nikakav problem nije da se svaki poverilac obavesti na način kako je predviđen zakonom, da pita stečajnog sudiju da ode u kancelariju, da sazove skupštinu, odbor poverilaca. Svako pitanje u stečajnom postupku je veoma transparentno i poverioci veoma lako mogu da saznaju svaku informaciju koja ih zanima. Mogu da izvrše uvid u predmet. Svaki sudija će to da dozvoli. A gospodja kaže, niko ne sme tu, pa sad, kako ja da komentarišem da li sme neko ili neko ne sme, ako su seli neki organi ili bilo ko, verovatno je stečajni upravnik dao neke prostorije u zakup koje nisu pripremljene za prodaju, da se naravno da se ostvari neki prihod. Stečajni upravnik je menadžer u stečajnom postupku i dužan je da na svaki način pomogne poverioca time što će da stekne određeni prihod u njihovom interesu. A tek na kraju stečajnog postupka stečajni upravnik dobija svoju nagradu. Znači, ako brzo uradi i dobro uradi, on će i da zaradi nešto. Ako vodi stečaj 10 godina... Ništa. Iako nema imovine, umeđu vremenu se potroši kroz troškove, njemu neće ostati ništa. Zato je zakonodavac motivisao stečajnog upravnika da brzo obavlja poslove u stečajnom postupku. Nažalost, ima takvih privrednih subjekata gdje nije moguće da se brzo završi stečajni postupak zbog vođenja sudskih postupaka i parnica koje dugo traju. Dugo to traje sve kod nas, pogotovo. Ja sam ovde zaista pripremio nekih desetak ključnih pitanja. Ako dozvolite da se nadovežem, ako nema gledalaca. Ima gledalaca i oni su tu. Da se nešto mi dogovorimo, ako vama to nije problem. Samo izvolite. Koliko stignemo, danas stignemo. A ako ne stignemo, ono što smo naumili da stignemo, da se dogovorimo da sledeće nedelje
Jedan dan odete ponovo, sat vremena. Da, hteo sam baš na temu radnika da dodam. Dodajte. Ovo, jer vidim da se pretežno javljaju radnici koji su radili po 20-30 godina, evo, stvarali firmu, učestvovali, potrošili skoro ceo svoj radni vek u nekoj firmi, ali nažalost su vlasnici ili zakonski zastupnici i direktori rasprodali imovinu, upropastili preduzeće. I u kakvoj se poziciji onda nađe radnik? Kada se firma, nad firmom otvori stečajni postupak ili pre nego što se otvori stečajni postupak, radnik ode kod advokata, advokat mu naplati lepo svoju uslugu, dobro što i treba naravno, da napiše tužbu protiv firme i pokrene se izvršni postupak. Radnik se ponada da će da naplati svoja potraživanja od pre godinu, dve, tri za doprinose ili plate, što je zaslužio i stekao, što je njegovo ustavno pravo. Međutim, umeđu vremenu se otvori stečajni postupak i radnik je na početku. Sada radnik treba da prijavi potraživanje stečajnom upravniku i to ne zna da napravi. I to mu treba pomoć opet advokata ili stečajnog upravnika. I to treba da plati. Pa ne daj Bože da mu stečajni upravnik ospori, pošto radnik to i ne zna da napiše najbolje. Onda mora da ide ponovo u sudski postupak, a već je pre stečaja u sudskom postupku dobio pravosnažnu presudu da je njegovo potraživanje utvrđeno. Sad ponovo mora da vodi sudski postupak i da ponovo dokazuje to isto što je već dokazao pravosnažnom sudskom presudom. I na kraju, ako nema para u stečaju, može i da dobije i taj sudski postupak i da mu potraživanje bude utvrđeno. Problemi su i kod doprinosa. Mnogo desetina hiljada radnika ima probleme da ode u penziju. Mi smo predlagali 2013. godine da država, kod izmena zakona i dopuna o stečaju, da država povezuje radni staž radnicima u onim slučajima kada privredni subjekat u stečaju nema mogućnosti, odnosno nema imovine da isplati doprinose i zarade. Bravo. Jer radnik tu nije ništa kriv. I? I čak je 31. decembra 2013. godine vlada usvoji taj nacrt. Ali zbog nekih ne znam kojih stvari, tadašnji ministar je nešto pogrešio, pa je došao sukob s premijerom. Ko je bio tadašnji ministar? Došao sukob sa premijerom i to nije videlo svetlost dana, odnosno nije došlo u skupštinsku raspravu i ta izmena nije usvojena. Dobro, gospodine Petroviću, da li to sad zauvek? Mi se zalažemo da se to ponovo stavi na dnevni red. Znači, asocijacija i udruženje, Savez udruženja stečajnih upravnika Srbije, strukovna asocijacija, strukovno udruženje, se zalaže da se radnicima poveže radni staž, da mogu mirno da odu u penziju, jer oni u stečajnom postupku ne mogu da ostvare ni penziju koliko im nije uplaćen doprinos, a nema mogućnosti u nekom stečajnom postupku, nema nepokretnosti, nema imovine da se nešto naplati i da se radnici namire. Dobro, ako se usvoji takav za jedan zakon, da li će onda neki koji su nekako uspeli da odu u penziju moći retroaktivno da povežu svoj radni staž i da na neki način drugačije poziciju imaju? Pa oni koji su već otišli u penziju, oni su povezali. Nisu. Ne, oni jesu, ja kako nisu. 4 godine mi neka firma... Pa kako ste otišli u penziju? Lepo. Platili ste sami? Nisam platio ništa sam, nego sam stekao neke druge uslove koje su bili dovoljni da mogu... Meni je tamo pisalo, da sad ne iznosim svoj lični primer, ali meni je ostalo 4 godine MIPOS koji je bio jedna od onih čuvenih firmi Partizana. Nisu vam uplaćeni doprinosi. Tako je, 4 godine. Od 10 godina koliko se tamo radi. Pa evo i ovo je interesantno što ste rekli, iako se ovo pitanje bude stavilo na dnevni red, treba imati u vidu i takve slučajeve. Ja vam to ozbiljno kažem. To je neka od onih fantomskih firmi koje su registrovane tamo na nekim ostrvima i onda Partizan za koju smo svi radili 10 godina na kraju rekao, ne znamo mi šta je to. Po nekim našim podacima, jer mi verujete to? To je preko 100.000 radnika u takvoj poziciji, možda i celih 200. Ja to iznosim svoj lični primjer, nažalost, i zbog toga mi je ta nadoknada koju neki zovu penzija minimalna, ali sam dobio neko rešenje koje piše privremeno rešenje. Jer vam nisu isplaćeni svi doprinosi, zbog toga vam je i manja penzija. Upravo o tome i pričam. Zato vas pitam, da li će takvi kao ja, nažalost, moći retroaktivno da im se poveže taj staž, da bi onda stekli svoja zaslužena prava? Mi se zato zalažemo već godinama i nadamo se da će, pošto prethodni ministri privrede mi procenjujemo nisu dobro uradili svoj posao, a to su ministri Vujović i Sertić, za čije vreme je stečajna oblast potpuno urušena i upropaštena. Za vreme ministra Vujovića
je promenjen, izmenjen zakon o stečaju koji je potpuno, da kažem, sveo sudsku vlast na najmanju moguću meru, sudski postupak stečaja na najmanju moguću meru, a ojačao Agenciju za licenciranje stečajnih upravnika kao upravni postupak. I to je nastavio ministar Sertić zakonom o Agenciji za licenciranje stečajnih upravnika, izmenama, gde je Agencija regulatorno telo za licenciranje stečajnih upravnika, pored regulatornih poslova, a to je obuka, polaganje za ispit stečajnog upravnika, vođenje imenika, dobila, pored toga što vrši i nadzor nad radom drugih stečajnih upravnika, dobila da bude i sama stečajni upravnik u stečajnim postupcima, gde je u većinskom vlasništvu državna imovina kod privrednog subjekta koji je u stečajnom postupku. Što je stvarno više toliko težak sukob interesa da neko mora... Evo, to je sad posao za ministra Kneževića. Da vidimo kako će se pokaže ministar Knežević, o kome imam odlično mišljenje. Mislim da je stvarno jedan iskusan stručnjak koga su pogodilo dosta nepravdi ga u životu pogodilo i mislim da je on pogodna ličnost da ovo sada ispravi. Daj Bože. Ali ko je sve oko njega, bit će mu teško. Biće mu vrlo teško. Dobro, ajde sad vi, ako ste tu još uvek, izvolite, halo. Izvolite, uključite se, za vas imamo sad nekih minut. Ne, niste bili dovoljno strpljivi. 265-0-485, upravo gledate telefon za uključenje, iskoristite tu šansu da pitamo zajedno Dobrivoja Petrovića, predsjednika Saveza udruženja stečajnih upravnika Srbije. Pravi čovjek na pravom mestu, u pravom trenutku. Izvolite, uključite se. Halo, odakle zovete? Halo? Halo. Izvolite. Halo, mogu da se uključim u vašu emisiju? Da, vi ste već uključeni. Izvolite, odakle zovete? Halo. Odakle zovete? Jo, hoću ljudi da moji, pitam. Kada ja kažem halo, hoću to znači da, pitam, da ste uključeni. U Kuršumliji, za Šik Kopaonik. Ajde, izvolite. Obzirom da Simpo Šik je uzeo zakup to... Ajde, slušamo. Simpo Šik je uzeo u zakup firmu da bi nastavio proces proizvodnje. Dobro. A Šik Kopaonik je vlasnik firme i u stečaju. Sada smo obavešteni. Sada smo obavešteni da se firma prodaje. Jedno pitanje glasi, koja je procedura sada kada se firma prodaje u stečaju? A drugo pitanje je, zašto su smenjeni stečajni upravnici? Prvo je bila jedna gospođa, a sada je došao jedan gospodin. Eto toliko. I još samo pre nego što čujemo odgovor na ovo, samo da vas zamolim, zaista vas molim, svi koji gledate i koji želite se uključite. Prvo vas molim da ne bi gubili vreme. Stišite televizor, a onda kad ja kažem halo, to znači da ste u programu. Jednostavno tako to jeste, da ne gubimo vreme. Izvolite, da li ste shvatili pitanje? Naravno, verovatno da je stečajni upravnik pokušao da napravi određeni prihod i da u zakup firmi da nastavi proizvodnju i naplatio taj zakup u interesu poverilaca, ali prevashodni posao stečajnog upravnika u bankrotstvu. Sad moram da objasnim šta je bankrotstvo, šta je reorganizacija. Ajde, ajde. Znači, u stečajnom postupku postoji dva puta. Jedan put je bankrotstvo, drugi put je reorganizacija. Naravno da je bolji put reorganizacija ako se ima uslova da firma nastavlja kroz plan reorganizacije, da živi, da posluje, da radi i svi radnici ostaju u firmi nakon završetka plana reorganizacije, nastavlja se po starom. Obustavlja se, dakle, stečajni postupak kada se usvoji plan reorganizacije. I to je najbolja varijanta. Ali malo ima slučajeva u Srbiji da se to stvarno i desi. Pretežno se... Da se desilo ikada? Pa desi se, kako da se ne desi. Desi se da ima mogućnosti da se firma oporavi. Takve mogućnosti treba naravno iskoristiti jer su u interesu svih poverilaca i naravno radnika. Šta znači bankrot kod nas? A bankrot znači kada poverioci izglasaju, ima određeni procenat od 70% ukupnih potraživanja, izglasaju da se ide u bankrotstvo. Odnosno, ukoliko se ne podnese plan reorganizacije u određenom roku, stečajni sudija donosi rješenje o bankrotstvu u prvom stavu, a u drugom stavu nalaže stečajnom upravniku da proda svoju imovinu. To je onda i u ovom slučaju, čim je započet postupak prodaje imovine. Kada se započne postupak prodaje imovine nakon procene vrednosti,
celokupne imovine po paketima, ima i pokretnih i nepokretnih stvari, i udela i različitih tu stvari, i u toku je onda i naplata potraživanja. To je u cilju sveobuhvatnosti stečene mase. Stečeni upravnik, dakle, započinje prodaju imovine stečenog dužnika. Dužan je da to uradi transparentno, da objavi u dva visokotiražna dnevna lista ukoliko se ide na licitaciju, ukoliko se ide na prikupljanje ponuda kao drugi metod prodaje, onda mu treba i saglasnost odbora poverilaca. Postoji i treći metod prodaje, neposredna pogodba, ali se to često, odnosno skoro nikad, ne ide iz početka, nego prvo se pokuša licitacijom, ako ne uspe prikupljanje ponuda, i tek na kraju, posle više puta, onda se ide i na neposrednu pogodbu, koju takođe odobrava odbor poverilaca. Dakle, zakon je dao poveriocima mogućnost da veoma aktivno učestvuju u stečajnom postupku i da odlučuju o svojoj imovini. To što nije baš praksa u Srbiji da poverioci dovoljno učestvuju, to je sad drugi problem. I treće je bilo pitanje zašto je promenjen stečajni upravnik. To je pitanje s pravom i o tome smo pričali i to su mediji objavili. Agencija za licenciranje stečajnih upravnika je, kako ste vi objavili, oduzela preko 90 predmeta postojećim stečajnim upravnicima, odnosno njihovim poverenicima, i dala nekima koji su im povolji, koji su njima povolji, koji su položili pre mesec, dva dana. Znači, to bi trebalo, ne šalim se, nego veoma ozbiljno vam kažem, položili su, evo, Dragan Marković iz Obrenovca, pa možda i ovde slučaj, pa ima dosta slučajeva. Treba napraviti jednu analizu. Te najveće stečajeve, te velike sisteme, dobili su ljudi koji su prijatelji ili direktorke agencije za licenciranje ili jednog člana, ide da sad ne pomenem ime. A što? Pomenite. Pa mediji su objavili da je to Andrijana Živanović, stečajni upravnik, koja je ujedno bila savjetnik ministra Sertića, a nije za stečajne upravnike uradila ma baš ništa, a bila je na lepo mesto da pomogne profesiji. Ali nije ništa pomogla, verovatno je pomagla sebi. Ako me već pitate, ali je ujedno i član komisije za polaganje, kao i Danijela Vazdura, direktorka Agencije za licenciranje stečajnih upravnika. O njoj je bilo mnogo... Dakle, on, njih dve odlučuju ko će da bude stečajni upravnik, pa može i neki njihov prijatelj, to ste vi objavili, pa ja samo ponavljam šta ste vi objavili. Nisam ništa novo rekao, ali je sasvim dovoljno da baci jednu senku, jednu sumnju na rad Agencije za licenciranje stečajnih upravnika, koja inače je potencijalno, koje je u samom... Agencija za licenciranje u sebi ima duboko ugrađen konflikt interesa. U teškom je sukobu interesa. Agencija za licenciranje zbog nespojivosti ovih poslova koje sam malo pre pomenuo. I to je naravno iskušenje za svakog veliko. I tu treba istražiti šta se sve dogodilo. Mi se i zalažemo za ukidanje takve bespotrebne i štetne agencije. I to se zalažemo već dugo godina. Međutim... Međutim, za sada nema dovoljno rezultata. U jednom trenutku je bilo veoma blizu, ali je država od toga odustala. Nadam se da će država da prepozna takvu potrebu, jer ta agencija sada ima 130 radnika, 120 radnika, 120, a imala je 2005. kada je osnovana 30. To nije baš u skladu sa obećanjima vlade da će zatvoriti bespotrebne agencije i da će smanjiti broj radnika. Toj agenciji se toliko dao značaj preveliki i toliko različitih poslova koji potpuno derogiraju sudsku funkciju u stečajnom oblasti. Neko želi da se uključi u program, malo ste čekali, ja vas molim za strpljenje. Izvolite, odakle zovete? Halo? Jeste tu? Niste. Dobro, da nastavimo sad tu priču onda, pošto ja kažem, imajte strpljenje, ne mogu ja gospodina Petrovića da prekinem u pola reči, u pola rečenice, jer ne bi bilo ni pristojno, a drugo, gubimo neku nit u cele ove priče, a baš je postalo zanimljivo i drago mi je, pre svega, hvala vam što pričate konkretno sa određenim tačnim podacima i što imate tu hrabrost da pričate i o određenim imenima, i to je možda pravi način. Izvolite sada vi. Halo, izvolite. Želo bi da postavim pitanje gospodinu Petroviću iz Kraljeva. Iz Kraljeva zovete, izvolite. E, pravo, u Fabrika vagona tu je isto stečaj, ali mi je iz jedne rečenice gospodina Petrovića mi nije jasno to, ako može da mi objasni. On je rekao, kada se stečaj uvede kasnije, mi imamo neki problem tu. U avgustu 2015. 1000 zaposlenih dobija raskid ugovora o radu po osnovi tehnološkog viška.
Stečaj se uvodi u januaru 2016. I sada svi ti predmeti za ostalih 36 ličnih dohodaka se nalaze na Privrednom sudu. Da li je moguće da mi sada dobijamo informacije i od suda i od stečajnog upravnika, da su prvi isplatni red, drugi isplatni red, treći, koji mi, koji smo u udruženju radnika oštećenih u tom slučaju, negiramo, jer u momentu izlaska iz firme mi nismo izašli iz stečaja. Znači, jasno piše u ugovoru raskida ugovora o radu da većinski država duguje ti toliko i toliko i ti odlaziš na zavod kao tehnološki višak, a ne iz stečaja. Ako može samo to da mi pojasni, ali mislim da je i on u jednom momentu dotakao to, šta kad se kasnije uvede stečaj. Evo, hvala. Hvala vama i pozdrav vama odavde iz Beograda. Izvolite. Pozdrav za Kraljevo, tamo sam služio vojsku. Lepo mesto. Da. I naravno da sam vezan na neki način za Kraljevo. Ovde je slučaj, koliko sam ja razumeo radnika i vašeg gledalca, da su radnici postali tehnološki višak pre otvaranja stečaja. Što to menja? Pa menja na njihovu štetu. Na njihovu štetu? Na njihovu štetu. Ako su postali tehnološki višak pre otvaranja stečaja, tu sad moram da pomenem da su radnici u prvom i u trećem isplatnom redu. Šta to znači? U prvom isplatnom redu učestvuju sa svojim potraživanjima za godinu dana ispred otvaranja stečaja ako su bili u radnom odnosu. A ovde konkretno, ukoliko su dobili otkaz pre otvaranja stečaja i nisu isplaćeni za plate dok su radili, njima se samim tim skratio taj period od godinu dana. Imaće manja potraživanja i plus su na ulici. Ajoj, jadni radnici, ajoj, sve po njima, jel da? Tako da ovo je još i teži slučaj nego što smo pominjali malo pre. A to što gospodinu verovatno je jasno, ali hteo je da pojasnim šta znači kasnije. Kada sam rekao treba na vreme da ode firma u stečaj, dok još ima ikakve imovine da se namire poverioci. Jer tokom vremena imovina propada, kao što i samo vreme deluje tako da cene padaju. Mi smo pravi servis, ja to sad sve sa ponosom da kažem, naših građana, bez obzira da žive u regionu, sve se ovo teme jednako važne i aktuelne, bez obzira da ste, pa pitajte, a sada izvolite, pitajte vi, halo? Izvolite? Halo? Pa moramo brže malo, izvolite, halo? Htio sam da pitam. Halo? Nećemo moći ovako, niste stišali televizor, molim vas, a ovog trenutka, ako ne, onda prekidamo vezu. Nemamo vremena za ovo. Halo? Pa izvolite, ali stišite televizor i pitajte. Halo? Supruga mi je otišla, halo? Pa kažite, prijatelju. Supruga mi je otišla 2005. u penziju i trebala je da dobije otpremninu, jer su joj rekli da će da dobije otpremninu. Uopšte nije niko ni pozivo, niti je dobila ono što je trebalo da dobije onu otpremninu. E, hvala. Gde je radila? Firma Kluz, Beograd. A vi zovete iz? Kaluđerice. Dobro, hvala vam puno. Niste me poslušali ništa. Dobit ćete minus sa tačkom, da se popravite sljedeći put. Stišite televizor i da budemo malo brži. Šta kažete, sad ovo nema veze sa stečajem? Pa, to sam hteo da kažem, da li ima to veze sa stečajem ili nema. Ako nema veze sa stečajem, pitanje je za upravu firme. Zašto nije isplatila otpremnine po zakonu? Ako ima veze sa stečajem, a nije isplaćena otpremnina, nije bilo dovoljno sredstava. Jednostavno. Pa nije bilo dovoljno sredstava. Svaki stečajni upravnik je živo i zainteresovan da što više isplati poveriocima jer će njegova nagrada da bude veća. I trudi se da stečajna masa bude što veća. Nažalost, nekada je veoma mala, nažalost. Nažalost, međutim, ajde sad ovako, kako je stečajna oblast rešena, upravo sam pomenuo neke druge zemlje, rekao sam da je to verovatno jednako aktualno i u drugim zemljama ili u okruženju, regionalno, pa vas sad to pitam, kako je stečajna oblast rešena u drugim zemljama? Pa evo, od regiona pa nadalje u svetu, stečajnom oblašću koordinira Ministarstvo pravde. Mi smo jedina zemlja u svetu gde koordinaciju vrše Ministarstvo privrede. E da? Za pravosudnu profesiju. Mi smo jedina zemlja u svetu u kojoj je regulatorno telo Agencije za licenciranje stečajnih upravnika umesto komore stečajnih upravnika. Pa vas pitam, je li advokati imaju svoju komoru? Pa imaju. Je li imaju notari? Imaju. Je li imaju lekari? Naravno.
Ili imaju izvršitelji, ili imaju izvršitelji. Imaju psiholozi, lovci, da ne nabrajam dalje. Svi imaju svoju komoru, jedino stečeni upravnik kao pravosudna profesija nema svoju komoru. Što? E, to je pitanje za Vladu. Vlado! Vlado! Vlado, pitamo te! Za ministra gospodina Kneževića. Gospodine Kneževiću, što stečeni upravnici nemaju svoju komoru? Javno pitamo. Zajedno. Bila jedna emisija u svoje vreme da pitamo zajedno i nije bilo loše. Eto, zajedno pitamo što je to tako. Pa u Makedoniji recimo 10 godina već stečeni upravnici imaju svoju komoru. Jedna Makedonija, koliko je manja od Srbije, je toliko naprednija u stečene oblasti od nas. Pa imaju u Republici Srpskoj. Pozivali su nas u goste. A šta, kako kad nemate komoru? Pa smo se mi izvinjavali zašto nemamo komoru, ne znamo ni sami. Eto, pa njima to nije jasno. Nikome u regionu. Crna Gora takođe. Imaju svi. A i svuda u svetu. Ajte sada vi, ali vas molim, dajte da budemo malo brži i efikasni. Izvolite, halo, izvolite. Dobar dan, ja pozdravljam vas i vaše goste i samo jedno kratko pitanje. Šta se dešava sa, oprostite, sa Kluzom Beograd? Znamo da je u stečaju. Kluz. Da li može da mi odgovori šta se sad dešava? Eto, toliko, hvala vam i sve najbolje. Hvala vama, to je čuvena, sve su to nekada bile i Beko i Kluz i šta ti je, evo, i fabrika vagona i Kraljevo. Sve su to bile nevjerojatno. Gospođa je svojim pitanjem odgovarala na prethodno pitanje. Kako? Prošlog slušalca koji je isto pitao za Kluz. Pa je rekla da je sada da je u stečajnom postupku. Znači, saznali smo da je u stečajnom postupku, jer prethodni gledalac to nije rekao. Zna sigurno, nego nije rekao. Stvarno ne znam u kojoj fazi je. Tamo posle da znam svaki pojedinačni slučaj. Neke znam, ali nažalost za Kluz ne znam. Dobro, ajde ovako. Da li su u stečajnom postupku podjednako zaštićeni svi oblici svojine? Nisu, nažalost. Dobro ste pitanje postavili. Nisu, nažalost, članom 97 Ustava Republike Srbije, svaki oblik svojine mora da bude jednako zaštićen. A zašto? Opet zašto? Zato što je to civilizacijska norma, da svi budu podjednako zaštićeni. Međutim, u stečajnoj oblasti privatna svojina nije zaštićena koliko je zaštićena državna svojina. Da vam objasnim kako. Ajde, pa naravno čekam. Ministarstvo privrede kao državni organ ima pravo po zakonu o privatizaciji da pokrene stečajni postupak. Otvara ga ko sud. Državni organ. Ko se postavlja u slučajima kada je vlasnik imovine većinski država? Agencija za licenciranje stečajnih upravnika. Državna agencija. Ko ispituje prijave potraživanja? Agencija za licenciranje stečajnih upravnika. Ko vrši nadzor nad radom Agencije za licenciranje stečajnih upravnika? Ministarstvo privrede. To je zatvoren krug. Ministarstvo privrede vrši nadzor nad radom, a i pokreće samo stečajni postupak. Ko prijavljuje potraživanja u stečajnim postupcima u kojima je država vlasnik imovine? Državni pravobranilac. Ko vrši nadzor nad njegovim radom? Ministarstvo pravde. Ne znate šta je više od čega veći sukob interesa. I kad se tu prelama takva stvar u stečajnom postupku, to je onda velika mogućnost za zloupotrebe i za korupciju. Dobro, smo dobili na stranu što Agencija za licenciranje stečajnih upravnika kao stečajni upravnik u tim postupcima plaća predujam za otvaranje stečajnih postupaka i to su javno objavili u nekom svom godišnjem izveštaju da su uplatili preko 60 miliona dinara. Pitao bih ja iz kojih to sredstava. Pa to vas pitam, ko njih? Za predujam, pazite, stečajni upravnik uplaćuje predujam za otvaranje stečajnih postupaka u kojima će biti on stečajni upravnik. Agencija za licenciranje stečajnih upravnika. I to u slučajima kada državni organi, Poreska uprava i Fond za razvoj pokreću zahtevom stečajni postupak, dostavljaju stečajnom sudu. I sad zamislite, sami su doneli nacionalne standarde, a u nacionalnom standardu broj 1 kaže se da stečajni upravnik ne sme da meša svoje pare sa računom stečajnog dužnika. E, Agencija za licenciranje stečajnih upravnika je položila preko 60 miliona dinara za otvaranje ko zna koliko desetina i stotina stečajnih postupaka u kojima će sama da bude stečajni upravnik. To još nije sve, ali otprilike sam odgovorio. A vi još slobodno, imate, ja bih volao sve da nam... Pa evo čak kako još posluju nezakonito. Kako? U određenim stečajnim postupcima kada nema imovine, nema ni plaćanja troškova, nema imovine. Nema ni, sad zaključuje se stečajni postupak zbog toga što nema imovine. Nema. I? E, Agencija za licenciranje je objavila da je ne znam koliko miliona
dala u te stečajne postupke kako bi se isplatili troškovi i zaključili stečajni postupci. Potpuno nezakonito. Ko je njima to dozvolio da raspolažu tuđim parama na taj način? Imate li vi odgovor na to pitanje? To pitanje ću ja da postavim njima veoma brzo pismeno, da oni meni to odgovore po članu 16 zakona o pristupu informacijama od... Ono čujeno. Koliko su radnici u celoj toj priči zaštićeni? Ozbiljno to? Pa radnici su u podređenom položaju, jer u stečajima koji su privatno vlasništvo, naravno da su radnici u podređenom položaju, čim je diskriminisana privatna svojina u odnosu na državnu svojinu. Moram da vas pitam za nešto, možda imamo tamo dovoljno vremena, kad je stankom u pitanju, to se zaista digla velika prašina i bilo je stalno često u medijima. Šta se dešava kad je taj slučaj stankom u pitanju? Evo konkretno, mada vi kažete da nemate baš... Pa stvarno nerado komentarišem pojedinačne stečajne postupke. Ja nikada nisam kontrolisao rad svojih kolega stečajnih upravnika. Verujte mi da sam imao više ponuda da vršim reviziju poslovanja nekih stečajnih postupaka i uopšte nije bitno koliko su mi para nudili, ja sam to odbio. Je li tako? Jer nisam želeo da učestvujem u nekom radu koji može da dovede do rezultata da neki stečajni upravnik je ili dobro ili nije radio. Međutim, ovaj slučaj stankoma je veoma interesantan i možda treba dati određeni komentar. Dajte, izvolite kratko, ako možete. Pošto je toliko medijski zastupljen i toliko se javno mnjenje podelilo za i protiv rada, takvog načina rada u stečajnom postupku, ja želim da istaknem svoje principijelno mišljenje. Čisto u zaštiti profesije stečajnih upravnika. Tamo je stečajni upravnik koleginica Andrijana Živanović, koju smo pomenuli, koju vi pominjete na vašoj televiziji. U tom stečajnom postupku, koliko sam ja upoznat, stečajni sudija je doneo rešenje o bankrotstvu. Samim tim to je nalog stečajnom upravniku da započne prodaju imovine. Međutim, koleginica je u tom postupku bankrotstva počela da zida zgrade i stanove i to slučajno sam pre neko veče malo po kanalima prošetao i vidim je na nekom kanalu Pinka da priča baš o tome i to je dobro da priča o tome ako smatra da je u pravu i da objasni šta i kako to radila. Znači, sama je rekla da je zidala stanove zgrade u tom stečajnom postupku. Tu se sada postavlja pitanje da li su svi poverioci ravnomerni i da li su neki povlašćeni zidanjem, iz kog fonda se to zida. Ja moram da vas zamolim. Da, izvolite. Da stavimo tačku i zapet u ovom trenutku. Malo smo probili termin i zarad BN televizije, zarad naše televizije. Molio bih vas da sledeće nedelje nastavimo ovu priču ako se slažete i da tačno tu gde smo stali, kod ove tačke, kod ove zapete, nastavimo tu priču. Slažete? Još jednu rečenicu, ako vi dozvolite, slažem se da zaokružim samo ovo što sam započeo. Dobro je koleginica, da kažem, izašla na televiziju i počela o tome da objašnjava, ali možda to nije dovoljno i ja na njenom mestu preporučio bih, ja da sam na njenom mestu, ja bih zatražio jednu komisijicu koja će da istraži da li je tu ima dobiti, pa ako ima dobiti za poverioce, a Lalio i Vera, brate, treba da dobije nagradu, treba da bude ministar jer je pronašla neki model koji neće nijedan drugi stečajni upravnik u Srbiji da radi, a i da se vidi da li je to tako ili je nažalost nešto drugo. Sa nama je bio Dobrivoje Petrović, predsjednik Saveza udruženja stečajnih upravnika Srbije. Nastavit ćemo ovu priču sledeće nedelje. Hvala vam, hvala što ste bili danas sa nama.